Tajkunu broj 1, Janković i Jeremic ovde. Uvedite ih. Tajkunu broj 1. I Mačko. Imali ste samo jedan zadatak, da pobedite Vučića i njegov SNS. I omanuli ste. Uradili smo sve što smo mogli. Muhni! Ja mogu ja nazad u Njujork? Ja mogu ja da zadržim svoj Audi i A8. Dovedi mi onu drugu dvojicu. Koga? Đilasa i njegovog zamenika. Štapića? Da, tog. A šta s nama? Vi sada idite i počnite da pripremate proteste. Ovo je nešto što ne sme da nam se dogodi. Zato što volimo Beograd.